delio budžete, na sreću, svako ima znači kako ga sreća, opali ili ne. Kako... Onda ljudi ne znaju što on misli. Ja sam danas rekao ovde, njima četvorice, neće ja da kažem ispred da mu ja ništa pakujem. Odmah sam rekao. Nema ovde pakovanja. Stefan Karić je podijelio budžete na ovaj način. Rekao je šta misli o kome, kako misli. Ma uopšte neću da se poredi. Nisam htio da ljudi birali sam. Pričam o načinu. A budžete... Sami su ljudi birali, ne pomoćnici. Ja nemam pravo da izvučem budžet po sreću. Ima, samo moment. Ti ili Sandra ili Žeš? Kakve to veze ima? Da li je njihova ruka ili ruka od ovih koji dobije budžet? Milane, da se vatamo za neke slamke. Neću uvijek da slušam pre. Smiri se polako, smiri se. Može mi kaži da je budžet loš. Smiri se polako. Da, je, ne znam ti nešto da me kaže. Može biti isto ako on izvlači. Da me kaže, da ja veliki šef. Da me kaže, zbog toga što je budžet izvučen ovako što sam ja donao odluku. To je van pravila, nisi ti izvlačio nego Đedović i Sandra. Karić je sam nosio i ovde su ljudi izvlačili papirice. U toga ćemo da se držimo, znači. Tog će da bude razlog. Ako se poradiš s njim. U redu. U redu. Hvala. Ne mogu drugi da izvlače papiriće, znači oni su dali budžete. Hvala. Da li ruka... On je dao mišljenje onako kako sad izvađe budžet. Znači, to je prekrivanje mišljenja. Nije tačno. Rekao sam uvek u kom... Ne, ti sam jedino ispravno. Ali sam rekao zbog čega možda bi to u nekom momentu bio taj odnos, ali sam uvek provuko. Uvek sam provuko kakav je u suštini naš odnos. Kao što je i mimao koje sam rekao, da nemam u suštini lepo mišljenje, da mislim da zavlači ovog gruju ovde 10 meseci i tako dalje, ali veliki budžet zbog toga što možda ja sam bio nekorektan prema njoj. Jel toliko voliš mesto, pa smo veliki budžet. Ne, rekao sam sve što... Ne, rekao sam zbog čega... Znači, to je na sreću. Nije što zmisliš. Ti ne želiš da mu daš veliku. Ja sam im rekao... No, pa ne želim. Ali to je moj način na koji sam danas delio budžet, tako sam ja odlučio. U pismu mi lepo piše. Vođa je sam taj koji treba da odluči. Kako on želi? Pa ja sam ovako želeo. Šta je problem? Da, ja sam tako želeo. Ljudi, ako je na sreću, niko nema šta vođi da zameri i da se ljuti. Dalila, Mićo je završio. Izvini, Dalila. Mićo. Samo molim ti, izvadi mikrofon, nema ga. Mata, ne možeš da shvati, na primjer, šta je suština problema. Ti si dao komentare posle izvlačenja budžeta, na konto budžeta koja je većina tako dao komentare. Mićo, nema tu načina. Vođa bira kako smo uvek pričali da je lova nebitna. Kako se komentuje? Ti si, na primjer, delio ko je zauzeo krevet. Evo, mali, ovak je veliki. Da li je limeni otvore ovde ka jabetu ili ne znam ko? Ali to je moje mišljenje, kapiraš. Ti si prvo dao budžet, pa mišljenje, kapiraš. Pa da! Pa šta, jel bitan budžet? Evo, ljudi se obraćali Sandri, a ne njemu. Ne, kapira sad. Šta? Kaže, Anđelo, obraćali se Sandri za budžet, a ne tebi. Znaš kao je izvučena dobar budžet. Ne, Dalila je pre tebe. Ja sam sam. Bilo je to, stvarno je to bilo, ne mogu da kažem. Sad Mateja prošao ovaj reality. Ne znam tipa. Sada ovde ćuti, sve sluša, on odlično zna ko je ovde koša. Očekivalo se možda više od tvog mišljenja pred kraj sami i ne znam, znaš. Ja sam budžet podelio. Ajde, Mićo, ćeš nastaviti. Rekao se... Ok, ako si rekao, hvala ti. Idemo dalje. Ajde. Dalila. Dobro večer. Pare u zadruzi su mnogo bitne. Nemojte da se lažemo ovde i mišljenje je najbitnije u zadruzi kao projektu. Vi ste ovde dovedeni da pričate jedni o drugima i o situacijama. Ok, imate svi faze kada ne želite da komentarišete, ali ne može to da traje samo. Dalila. Dobro večer, Milane, dobro večer svim gledalcima. Ja sam danas Mateju, imala sam neki predlog privatni za njega, nešto veze. Da. I kad mi je rekao na koji će način dijeliti, mislim da do tada nisu znali ovdje za drugari, ja sam mu rekla mu je to bez veze i da ne treba tako da radi i rekla sam mu da je to Stefan već radio, da je već viđeno, ali onda sad kad sam malo saslušala, znam da je Stefan iznosio mišljenje, znam da je Stefan iznosio mišljenje i rekao ja bi tebi sada dao mali budžet ili srednji, ali ti izvuci pa ćemo vidjeti koji ćeš da dobiješ. Tako da nije bilo na isti način. Međutim, on je odlučio tako da dijeli. Na kom budžetu nam je otprilike odnos? Stefan sam rekao, odnosan je seljak srednji. Ne mogu, brate, iznervirao sam se u pičku leku materinu. Prešao je na kraju sam sebe. Ja sam s neke druge strane gledala to i smatrala da on ne želi da se zamjera sada sa ljudima pred kraj realitija. Jer vidi ovo, Milane, sad šta mi je došlo. Glupa ta rečenica, priznaj. Naravno da jeste. Znaš zašto? Zato što kada bi se komentarisali iskreno budžeti, onako kako su danas bili izvučeni, da, na primjer, Mensur dobije veliki pa da ustane neko da prokomentariše, ili Filip dobije veliki pa ustane, na primjer, Đedović da... Da možeš da zameriš nešto ili da pohvališ? Da kažeš, izvini, kako si ti dobio veliki? Razumiješ, mnogo nelogičnosti,
ali mi smo negdje ostali mirni jer se kao baš izlačilo, nije bilo naštimano i tako dalje. Naravno da su bili nerealni komentari, naravno da bi bili komentari surovi, da je on došao i lično dao Mensuru veliki budžet, ili da je dao Filipu, ili bilo kome ko je imao veze sa Minom. Da pričam iste stvari, da imamo isti sastanak kao pre dve nedelje. Ne može. O čemu se radi ovdje? Ne može komentariš ovo. Na sreću ne može se komentariše. Milane, znaš što je još stvar? Mensur veliki, može. Ili možda sa komu je najbliži, zaboravim se sad ovdje. Ko je, ajde, taj najbliži, mali, šta da kažemo, kao dao si mali, njemu nisi dao. On ga izvuka, pa to je. Milane, znaš, generalno problem, ajde, neću reći svih za drugara, pošto su uvijek tako nešto vrijeđaju, šta ja znam, što su oni već mislima, razmišljanjem i ne znam nija čime, već na polju. Ne, već na polju. I njih više ne zanima ovaj prostor. Ne zanima i što je ostalo još, kako kažemo, 12 dana do kraja, što mogu mnoge stvari da se izmine, a što ti kažeš, na kraju može da stigne pismo da se produži reality. I svi ovi koji sada govore, e, ja ne bi ostao, lažu, ostali bi. Nemoj da mi kažeš da si izgurao, do sad ne bi ostao kao još mjesec dana. Tako da, mislim da nikada ne bi trebali da znamo direktno datum finalne noći, pa bi se ljudi bi se prirodno ponašali, ne bi bili toliko... Dalila, gledalci kažu da je ova podjela budžeta i izbor ljudi za prodavnicu bila krajnje kukavički. A šta kažu gledalci kad se pobacaju pare? I besmisleni. Šta kažu gledalci kad se ovdje pobacaju pare? Pa nek se grabe. A što se tiče odlaska u prodavnicu, bilo je tu ljudi koje on ne voli. Nije tvoj izbor nego njihov. Ovo je moj izbor, ma, u pismu piše, mene ne interesuje uopšte. U piše pismu da treba piše da ti izlače Suzana Mančić i zaboravio sam na drugi. Ljudi koji izlače... U pismu piše na način da ja sam mislio danas da to tako treba. Pomoćnicima. To je moje mišljenje. Da, u pismu piše, ja sam šta piše. Uglavnom, Milane, samo što se tiče prodavnice, bilo je tu ljudi koje ne voli, koje ne podnosi, s kojima nije dobar, ali bilo je ljudi koje voli. Tako da i to pismo, kad sam, poslije kad su otišli u prodavnicu, kad sam vidjela i pročitala onako, bilo mi je, znaš, da je upravo to pismo poslano zato što budžet nije podijeljen onako kako je trebao da bude, pa da vide kroz pismo da li će oni za tu prodavnicu poslati za drugare za koje smatra da su trebali da dobiju male budžete. Međutim, kažem ti opet, bilo je ljudi koje on gotivi i vole sad. Ajde čujemo i Dejana. Deki, kako je tebi Mateja podijelila da budući